elita realitija. Ko? Pa Irma, pobeđuje. Ma Irma je top. Samo tako neka nastavi. Samo malo jače treba. Ne treba da vam čuti. Ti je juče na nominacijama napadaš vi, a napadaš ti, ja ne znam šta žena ta vama smeta. Da, pa i ja da. Strašno. Da si miksači. E, bebice, ja sam znala gdje odlazim. Odmah mi napravi sa vrelom vodom. Niki. Ja sam znala gdje odlazim. Bebice, bud! Znam da Malbora ne pušiš, evo de. Hvala. Pozdravio te tata puno. Rekao je da se ne svađamo. Pa to ti treba da paziš, ne ja. Pa dobro, ja kažem, tata, oboje smo temperamentni, tako? Janjuša je pozdravila mama. Stvarno? Mama poštuje gospodina. I ja nju volim, ljube. Rekao je da su u ovoj sezoni najbolji, da se nisi uvrugao. Miljana, to ti ne znao da počao idioti smo smori. Da je prva sezona gdje si top, da ne nasledaš na provokacije klošara, da ne gubiš honorare i to je to. Jesu oni dobro? Ne trebaju ti ove zarad realitija odlučima. Tati imao neko braću priče čini sve. Dobro, ajde. Da uđem da popušu. Ša? Ša radiš? E, sad nećemo da svađemo nema tare. Gdje si? Gdje si se da? Jao, kao da sam došla, ne znam, i on je. Znam, znam, bebica. Znači, tebe neka zove bebica, brad. Pomijao sam je ovdje, falilo mi. Znam, gledala sam, slala mi jedna Sanja što podržava mene. Bebica, bebica. Da. Njega nek zove bebica, brate, da se razlikujem. Šta radiš? Falilo mi je Marija. Ana, tebe sam gledala, super si, pozitivno iznenađenje si za reality, dopadaš mi se, lepo izgledaš i uživo i na TV-u. Ja kad izađem, ja sam te rešila Marko, idem na operaciju želudca. Svaka druga sad ide, šta je tebi, da. I onda ću jednu redovnu kilažu da imam, neću varirati tamo ovamo. A do tada da krkaš, a? Ma šta me briga. Sjeti se Darka Lazića, isto operacija tamo ovamo, isto je bio na kliniku. Znaš Marko da mi se noga skroz okrenula i izvrnula? Baš se ful polomila, a? Da, na više mjesta. Daj upaljač. Moram da kreću upaljač. Morat ću. A šta ćeš poslati, da ležiš? Ne, isto štake, mjesec dana i skidaju mi. Zglob polomila. Tebi sad ne treba mjesto za stolom, boli te. Kako ti se sviđa ovaj gospodin? A to, vidjeli smo i slike. Jel bebica smeta duži sa mnom kad ti nisi u blizini? A si se udala, jel? Nisam se udala, ne. Se zaručila ili? Nisam se ni zaručavala. Zaručavala. Ja sam samo ručavala. I sarađivala. Saradnja nam je bila svakog dana full. Top. Da. Drago mi je. Svaki vid saradnje je bio, šalim se, nije svaki. Dva vida saradnje su bila, a treći ne preferiram. I eto, sad mu se razvolao poslovni saradnik, šta će sad on? Mora da nađe drugog. Neće. Samo mu je žal. E, Miksi, ulepšala si mi noć. Podigao si se. Napadaju te, juče pričaju o tvojoj majici, oni čije su... Samo da znaš šta tebi kažeš. Šta? Sad nemaš pobeći. Ma ko će da beže uka Mića? Pa nije došla da pobedim. Došla sam da pobedim Mića. Ne bi mi bilo žao da pobedimo Dejan ili ja. Mensura sam, u Hrvatsku sam imala nastup, vi ne znate koliko sam nastupa imala, koliko me ljudi vole. Vi si bila u Hrvatskoj? U Zagrebu. U Zagrebu? Da. Kad si pesmu izbacila? Ric, da. U Ricu si bila. Ma nisam, to je stojna pesma prepevala. A dobro, kad si je otpevala? Šta? Kad si otpevala? Otpevala pre mjesec dana i sa Kobicom sam trebala 4 pesme da radim, 5 pesama. I rešila sam da uđem. Trebala sam da se vratim još pre 2 mjeseca, nego sam upoznala tek bebicu. Bebica, legenda. Srađivala, zaljubila se i... Nekas. Ti si mi top, sad si se vratio, to je Dejan. To je Dejan, a ne on je Dejan što lombi glavu. Samo me strah jedne stvari, a to ću pričati sa tobom nasrno. Ja i dalje, kad se naparfemišem onaj parfem što si mi dala, odmah se setim tebe. Replay? Da. Dekica moj. Ej, Dejane, moj Dejane. Da pređeš preko onoga i da se pomiriš sa njom. Šta ću, izašla si ti, Marko, zakazao. Ko je zakazao? Sram te bilo. Ja mislim, Marko, ja mislim da će oni napolju da se pomire, da će do kraja realizija. Da, da će on sve da je oprosti. I onda, ti ne znaš kada je oprostio. Toliko mi je bilo žao njega. U tom trenutku sam htjela parfemom da ga gađam od televizora. I onda sam ugasila televizora i rekla, ja više nema. Miljana, koliko tebi dugo? Ja više nema, 3-4 mjeseca. Dejane! Znaš kad, pre nego što sam ja ušla, ona je izašla par dana. Sad jesam. Ja sam bila omađena. Ja sam bila omađena. Juče ti majku ređaju. Ti si okrenula ređa svoje majice. Nekog sam ja molila da zove svoju majku. Znaš ti da... Razumeš? Neko od droge i kocke nije video majku.
Razumeš, nekog nečiju decu, nečije majke deca ne zanimaju. Spavaju u podrumima s raznim klošarima i narkomanima, pa Miljana Kurić ide da im izvlače živu glavu tamo. Ne, gledaj, ovo nema nigde. Žena ide ko Corleone. Ovo je istorijska scena. Vidi, ona ne može, onda nije išla na štakama nikad. I ona kreće bolestom. A podebljala se isto.